Novi Ikarbus IK218M za GSP Beograd. Prva serija je bila isporučena u julu, druga se isporučuje sada u avgustu, a treća će biti isporučena u septembru. Kabina je veoma pregledna, odličan pogled ka vozaču, komande na dohvat ruke, man tabla pregledna, novi volan. Osim pretinaca koji se nalazi iza mene, vozači mogu ostaviti svoje lične stvari na pultu ovde, a tu je i prostor za neku flašu od pola litre bilo kakvog osvežavajućeg napitka. Mada osveženje možda i neće biti potrebno zato što vozilo je klimatizovano, poseduje pneumologikove klima uređaje i mislim da oni savršeno rade da u vozilima bude sasvim prijatno i komotno.